U današnjoj epizodi vreme da probamo nove hel ukuse, gospodo. I dobrodošli ljudi, još jedan epizod, još jedno probavanje energetskih pića. Milane, danas ispred nas se nalaze novi ukusi Hela. Tako je, Hela energetsko piće, probali smo gomilu ukusa, međutim, na tržištu se pojavilo nekoliko ukusa koje do sada nismo imali prilike da probamo. Ovaj Hel Gamer Edition mi odavno ljudi govore da moramo da probamo, tako da ćemo s njime početi. Aha. Ali ovdje sam vidio, mislim, našli smo u supermarketu i dva nova ukusa, Zero Sugar očigledno i Watermelon, odnosno lubenica. To je neki letni ukus, vjerovatno. Da, ukus lubenice ponovo dolazi na degustaciju u ŠD Studio. Vidjet ćemo kakva je Hel varijanta. Ne želimo mnogo da trošimo vremena zašto ćemo imati tri energetske piće da probamo. Lupite like, ostavite subscribe, a mi ajde da krenemo s ovim testom. Idemo po čaše. U red ljudi, znači sada ćemo da probamo Hel Gaming Nova Cherry Beam Energy Drink. Tako je, ovo je kao gamerska edicija Hel energetskog pića. Limika zaista deluje onako jedinstveno, iskreno. Malo je onako over the top. Ne znam kakve veze ima gameri sa ovim što imamo ovdje, ovo je nacrtano kao neka streamerka, nešto u tom fazonu, kao viš. Streamerka koja ima, brate, ovu zaštitnu masku preko lica i tako. Zanimljivo je, ali da li je baš gaming edition? Malo je onako detinjasto. Malo je više detinjasto. Baš onako za kidare, brate, to se kaže. Za kidare, brate. Kaže, play with the devil. I vi ovo, viš što piše ovdje na limici, play with the devil. Igri se sa džavolom. Okej, malo satanizam. 10,9 grama šećera. Ali šta da čekamo, brate, od mađarskog generijskog pića, brate, na kraju krajeva? Vlast Drakulima sad izleće. Ne, to su Rumuni. Ne, su Rumuni, ja. Moje, brate, moj, sad su se Mađari smrtno uvredili na oko se čuli. Čekaj, ovo je mađarsko piće? Jer je mađarsko piće, da. Ja smrti za rumunsko, dobro. Mađarsko. Ajde, vidimo kako je. Ajde. Ali gledaj ovo. Zapravo, dobra boja, sviđa mi se. Ajde, miri se. Ovo su mi čeri. Vi, brate, vidi to. Krv. Pa, bukvalno krv od džavola. Kaži mi, brate, Rumuni, brate. Ajde, ću provati kako je. Ajde, živo. Hel Energy Gamer Edition. Pa, onako. Zapravo, prilično je okej. Djelo, da. Prilično je korektno. Čeri, vidi, šta rekao? Nisam pročitao. Šećera... 10,9 grama. Ovo je Hel Energy 15 year, ovo je 15. godišnjica kao. Za 15 godina Hel energetsko piće, ovo je kao njihov ukus koji su izbacili. Lep je, nije loš. Dovoljno je kiseo, da nije previše kiseo, osvežava. Ta aroma čerija je prilično lepa, malo mi počne na Dr. Pepper. Pošto Dr. Pepper je malo u tom fazonu, vuče na tu stranu našu. Tako da generalno mogu da kažem da je ovo totalno okej, mislim da mu cijel neki 50 dinara. Dobar, za te pare kidam. Za te pare stvarno nemoš da kažem ništa loše, iskreno. Uboli su ga, definitivno su ga uboli. Evo ovako ljudi, sada je na red došao Hel Zero Sugar. Zero Sugar, Hel. Bez šećera, znači. Bez cukera. Šećera 0 grama, 0 grama šećera, protein 0, ugljeni hidrati 0. Samo je malo soli. Malo ima 0 grama soli. Malo soli da ne boli. Bukvalno, okej, zanimljiva priča. Kako se djela, limenka djela je cool zapravo. Ovo je zlajek sam. Baš, oko crno-bela limenka, sa crvenim ovim izraženim elementima. I sad ovdje mi upade u stvari jedna, u oči mi upade jedna stvar. Kaže, pun je B2, B3, B5, B6 i B12 vitamina. Daj, brate, još neki B vitamina. Brate, da li onda možemo da se složimo da ovo je omiljeno piće beta muškaraca? Nisam to vidio. Previše beta vitamina, B su zapravo beta vitamina, razumeš? Za beta muškarce. Za beta muškarce. Hel je zapravo savršeno piće za beta muškarce. Zna se šta je za alfe. Ajde da otvorimo ovo, molim. Ajde da otvorimo da vidimo šta kaže. Šta kaže ovaj Helić. Nisam tada... zapravo... Lepo miriš. Nije ni sviđa ovaj miris. Miriš na Red Bull. Pa da, ali... Jedan na jedan Red Bull. Mirče, znaš gdje je vlasnik Red Bulla preminuo? Stvarno? Da, mislim da je jučer i prekjučer. On je bio baš star. Da, umro je, mislim da je umro sad. Dobro, tipa je sigurno ima 80 godina. Pa tako nešto. Pa ima lep živo sigurno. Jok, nije najbogatijih ljudi na planeti zemlji. Ajde provati ima kako čuda. Ovo je čudno, brate. Malo kiselo. Čudan ukus ima. Znaš kako, posle ovog čerija nekako je... sranje. Kaže, zero aspartam, nema aspartam uopšte. Pa da pijem vodu. Jako čudan ukus. Ne mogu... Ne bih baš rekao da je skroz sranje, zato što aftertaste mi je totalno okej. Ne znam, ne sam dopadan. Pa, mislim, nije idealan, ali nije ni sranje. Ne znam, neko između. Ako se pijem ovako nešto, uzet ću Red Bull. I kraj.
Sad si ga, brate, slomio. Red Bull je 150 dinara, ovo je 50, brate. Nije Red Bull tri puta bolje od ovoga. Meni nije teško da dam tri puta više para. Ali, jer jednostavno tako mogućnosti. Pa ne, razumem, ali mislim, za Zero Sugar piće zapravo nije toliko loše. Mislim da je Cherry ostavio previše jak utisak na tebi, iskreno. Da, pa zato kažem. Ovo nije, apsolutno nije na tom nivou, ali da je loše, nije loše. Korektno. Dobro što nema ničeg u sebi. Korektno je. Ovo je korektno piće, korektno energetsko piće bez šećera. Mogu tako da kažem. U redu, probali smo dva okeju. Jedan je bio stvarno dobar. Jedan je bio jako dobar. I sad je red došao ukus koji nam se, vjerojatno neće svidjeti zašto je u pitanju ukus lubenice, jer nijedno energetsko piće do sada nije uspjelo da izvuče ukus lubenice kako treba. Ali, brate, ovo je strong watermelon. Okej, okay, strong watermelon, ne znam što to znači, ali 20% više kofeina, evo piše ovdje, ima više kofeina, znači. Gore na vrhu limenka kaže 20% više kofeina, zato je strong. Ali, dalje, brate, beta. Ovo je za jake beta muškarce. To su one beta muškarce što idu u teretanu. Znaš, ono... 33,4 miligrama. 33,4 miligrama, dosta više kofeina. Sve ima 32. Ok, malo više ima kofeina. Ono što je jako zanimljivo, ni Monster ni Red Bull nisu uspjeli zvuku ukus lubenice. Ne verujem da ću uspjeti ni Hella Light da probamo to. Kako su izdjela limenka? Limenka je dole cool. Izgleda kao taj neki lubenica. Zeleno, crvena kao lubenica, ovo ono, znaš. Dobro, ajde. Ovo je okej, okay, lepa. Miris dinje. Miris, čist miris. Ovo je, brate, ono, dinja. Dinja, jedan na jedan. Dinja. Ajde vidimo kak je dinja. Osvežavajuće. Brate, meni je ovo okej. Okay. Da, ovo je osvežavajuće. Ovo je... Ima lepo aroma dinje, nema lepo aroma lubenice. Ali... A mislim i Red Bull i Monster isto imaju aromu dinje. Da, ovo je ništa... baš izraženo, da. Ali bolje. Mm. Ovo je bolje, brate. Ne bude da ću ovo da kažem. Zašto moraju da kažu watermelon? Zašto ne kažu, brate, tipa melon, brate? Kako se kaže, brate, melon? Samo melon. Da. Ovo mi je bolje od Red Bulla i od Monstera. Ne mogu da vremen da sam to rekao. Ovo je ukus zapravo kida. Ne. Samo što je dosta kiselo, realno. Baš je mnogo. Pa, zato što osvežava, mislim, to je pojenta, osvežava mi više nego... Koliko je, šta kaže ostale ove energetske, nismo vidjeli. Nismo ni pogledali. Za šta? Za kofein? Šećera, 11 grama šećera ima. Ma što nikad ne rekao. Kiselo, mnogo je kiselo. Ne znam, iskreno. Možda kad bi malo smanjili ovu kiselost, mislim da bi možda bila najbolji ukus dinje. Po meni fantastično piće, iskreno. Nisam, apsolutno ništa nisam očekivao od ovoga. Brate, iskidao, brate, bukvalno. Iskidali su s onim, ajde sumiram utiske. Ajde sumiram utiske. Okej, ljudi, znači ispred nas se nalaze tri nova ukusa Hela, znači imamo to ovaj mislim, gaming. Mislim, novo ukusi za nas, da se ovdje ogradimo. Gaming Zero Melon. Watermelon, a ja ću uzmem melon. Ja bih rekao da je dve trećine ovih pića veoma dobre. Mm. I ova posljednja trećina je kao korektna, nije ništa ono wow, ali ne mogu kažem da je loša. U svakom slučaju, nijedno od ova tri ukusa nije bio loš, što je zapravo prilično... Tehnolozi su se malo potrudili ovdje. Impresivno, zato što sećam se onih starih Hell ukusa koji su mi bili ono, sačuvaj Bože. Ovo je zapravo korak u dobrom smeru, korak u pravom pravcu, korak ka kvalitetnijem energetskom piću. I opet ono što je glavno kod svakog Hela jeste cena, znači cena... Jeftini su, da. Cijena s čime ne može da se niko poredi praktično, mislim ni Guarana više ne može da se poredi s tim, samo da radim. Ne, Guarana, brate, 70 dinara sad. Gde je, brate, samo da izvini, samo sekundu. Hell, 59,99, 60 dinara. Znači 60 dinara limenka Hela. Watermelon Strong, ne, pazi. Zapravo, izvini, ja sam zajebo. Hell je 51,99. 52 dinara limenka Hela. Ovo je 250 ml, tako, 250 ml. Ne, šta može da se poredi s ovim, brate? Za te pare ne postoji bolji čeri, brate. Iskreno ne može. Za te pare ne postoji bolje energetsko piće, trenutno. Znači, ovo je ono što se kaže, teška jeftinoća, ali liči na nešto, samo liči. Znači, upozorno da sam negde, ono, da sam žedan, da ono, brate, da mi treba neko energetsko piće. Stvarno, ne mogu da kažem ništa lošo. Čeri je jako dobar. Čeri je jako dobar. Jako dobar, za te pare brutalno dobar. Zero, ja iskreno nisam nešto pretrano zaušeljen. Mislim, normalno,
dobro energetsko piće bez šećera, samo tako mogu da kažem. Ono kao standardno, kao standardno, generično. A melon je baš onako lepo iznenađenje. Iznenađenje veliko. Mislim, nije mi čudo što je Hell omiljeno piće kod tinejdžera i generalno, što kažemo mi, kidara. Zato što jednostavno jeftinije... Malo vara dobiješ dobro, brate. Ovo je bolje od svake gorane, iskreno. Ova tri ukusa su bolje od svake gorane koja je izašla zadnjih 5 godina, brate. Iskreno. Ovo, znači jedina gorana koja je bila na ovom nivou bila je gorana kaktus, brate. Da, kaktus je bio dobro. Kaktus, to je bilo posljednja gorana koja je bilo, kažu da, to je taj fazon. Mislim, definitivno svakim čast, izdominirali su, brate. To se vidi na tržištu, oni sve misle naše tržište jedno od najprodovanijih energetskih pića, brate, znaš? To se dešava ljudi kada kompanije slušaju svoje mušterije. I progresivni su stvarno, brate, izbacuju redovno na tržište nove ukuse, nove stvari, tako da stvarno svaka im čast. I ono što nas zanima jeste vaše mišljenje, da li se slažete ili se ne slažete sa nama. Hell nas je pozitivno iznenadio, moram da priznam. Da. Tako da to će biti to nas danas, lupite like, ostavite subscribe, a mi se vidimo u nekoj narednoj epizodi. Ćao! Ćao ljudi!